A onda je došla bajka, ali kod Tita je bilo sve besplatno, vidiš, delili su stanove, ovo, ono. Pa nisi mogao da zaradiš stan, čoveče. Pa onda si morao da uzmeš to što ti daje. A čekaj, a s kojim pravom on to daje što je oteo od nekog tamo? Pa on je spavao celo života u tuđem krevetu, pobogu ljudi. On je imao svoj krevet. Imao je krevet na robiji. I sad se priča o Tito, pazi, posle 44 godine, kaže Titova vila na Dedinju, ovo, ono, Titova biblioteka, to ništa nije njegovo. To je ozbiljen problem. Kad kažem, pa nismo se osvestili ni posle toliko vremena. Nego ja ispadam sada budala i klovn i mene napadaju što ovako govorim. Znači, nema spremnosti da se razmisli, da se kaže, čekaj bre, ne samo što govori ovaj čovek, govori i drugi, ima istraživača koji istražuju koliko su komunisti pobili do sada, imenom i prezimenom. Mislim da su došli na 70.000. Pa to je razlog da razmislimo, pobogu ljudi. Ja kažem, ovaj narod je opstao 350 godina pod turskom opsadom, opstao je. Tito nas je za 10 puta manje, za 35 godina toliko uništio, da je pitanje da ćemo se izlečiti i biologijom, ili ćemo prenestati. Dakle, kada 44 godine, posle njegove smrti, uopšte može da se digne frka na pomen izmeštanja iz kuće cveća. Niko nije rekao da se baci preko granice Hrvatima, nego da se jednostavno izmesti, brate, na groblje. Srbi su dušu predali Titu. Za njega su bili spremni bližnjeg da maltretiraju pa i da ubiju. Nema, to je elementarna istina. Koji Srbin je ležao na robiji zato što je bio protiv Tita? Ja ne znam nijednog. Nema nijednog Srbina koji je ležao na robiji zbog Srbije protiv titoizma. Nema. Goli otok je, to je smrt njegove revolucije. To je jednostavno smrt njegove revolucije. Od tada je njegova revolucija lakrdija. Bilo je samo važno kako će on živjeti, da živi kao faraon i da sluđuje. To je bilo doslovno sluđivanje naroda. S jedne strane priča kako je vlast u rukama radničke klase, a vidiš da je sve u njegovim rukama. Pa ko je ovde lud? A ko zbunjen?